Boga mi si poranio, Petre. Mora biti da si prije zore krenuo u planinu. Nemoj, neđe, nisam ja u državnoj službi ko ti, pa da mi sve pada s neba. Mora da poranim. Mijenio bi ja godinu dana moje državne službe za jednu tvoju turu. Da pristavim kafu ili si za rakiju? A šta bi ti? Pa jedno i drugo. Ajde. Da treba viću, smrzo sam se. Umorio. Smrzo se. Hoćeš li ti istovarat ili ćemo mi istovarat? Ajde, stojite vi malo dino da se... Nema problema. Da se ogreje malo. Nema problema. Ajde. Hoćemo. Da. Kruška. Živ bio. Od njeje će se napiti i Vladika i Mladić. Vaka, da. Ajde, živi vi. Ljudi nas i uvek bio, živio. Ajde, ajde, živio ti meni još jedno. Živio. Peće, peće, trebaš mi ko hrijeb. A gdje je dobro večer? A gdje je pomaže Bog? Ljudi moji, izgleda da je Bog digao ruke od mene. Peće se me pokralo. A ko? A šta ti to ukradaš? Neću. Naspider mu jednu čašu rakije, jer vasalo suho grlo neće ništa reći. Evo, evo, veće naše. Tako je. Da ti možda ne ukradaš je Zorku. Nisam ja te sreći. Noćas mi je ukralo 100 litara rakije. 100 litara rakije, znate li šta je to? I svo meso iz kolibe. A otkud tebi 100 litara? Kako otkud? Pa 200 litara sam ispekao. A otac si popio 500. Pa nije se u tebe imalo rakije ukrasti, moj maso. Ljudi, zajebite za frekanciju. Petre, ajde sa novu miliciju da prijavim krađu kolibe. Da, tu vatim ja za ruku pa da te volim to. I, Petre. Tebe tamo svi znaju. Ako im ti kažeš,
mrduće guzicu i naće lopova. Mene neće niko ni saslušati. Ma bolje ti je za zdravlje moju, ja sam što se ukrali. Pođi ti sam. To ti je kod da sam ti ja došao. Petre, znači nećeš da mi učiniš. A moram svući još dvije ture sa Trbevićem. A daj milici još dva put više nego što ima, nikad ne bi našli tvoj rakiju. Zato što si je popio. Hvala ti, Petri. A ja sam mislio da smo prijatelji. Bem ti rakije, bem ti mami tu glavu od rakije. Ljudi, šta je ovo? Ove budale mogu noćas da bombarduju. Ja šaljem ljude da ojačaju u ove linije prema muslimanskoj pješadi, da još je čeram seljačku rakiju. Ajde! Jeli, jeli? Jel to nećeš da mi učiniš? A s čačom sam ti popio buradi, buradi te rakije. Ljudi, kažem vam, bila je najbolja na Palama. Pa daj bre, zajebi tu rakiju. Kad stižu baćuške? Podne. Hoćeš na doček? Njet, ti ćeš. Stavit ćemo na konja, jer metno sam u samar. A šta ja da radim dole s konjem na Palama? Da ga jašem, a? Ili da proda? Hoće Slaviša i Venera da ostanu u Palama. Da se odmore veni. Biće da im je Milena našla neku sobu. Jel to od mene da se odmorite i sklonite, a? Uzajamno, tata. Jel idemo mi? Viš koliki je snijeg, treba nam stići do Pala. Na ovdje zavijati u petom mjesecu. Planina je ovo. Hajde. Malo, mami. Samo ću ovo da se ne mogu dovući. Dođi, da se pozdravimo, prijatelji, da se vratiš na front. Pa neću, ja ne idem još. Kako ne ideš? Pa, produžit ću bolovanje. Kako te nije stid? Nećeš valjda brukati imena i sebe nekakvim bolovanje? Ako te je sramota, idi u rov sam. Hajde, doviđenja. Doviđenja. Pomoz Bog, djeco. Dobro jutro. I vama, kud ste krenuli? Na Pale. Pa mogu vam i Mićun dati konja da ne teglite te torbe. Doviđenja. Doviđenja. Aferim, evo i opet Vasa. Šta se navrzla na čovjeka? Nijesam ja na njega, nego on na našu rakiju. A i ti uz njega. Pomoz Bog vas. Susta ste. Pomalo moj vas. Šta bi u miliciji? Ništa, moj Miću, ništa. Kako ništa? Pa ništa. On meni mele. Idi kući i čuvaj svoje. Pa ako ga uvatiš, dovedi, mi ćemo mu suditi. Mada hoće i tada, i to bi nešta bilo. Šta bi bilo? Mada je meni govot, ja bi njemu sudio. Ljudi moji, ne zna se šta je gore. Kad je država državom, uzeti ona. A kad je nema ko sad, uzešeti lopove. Nema ti druge. Nego i od jedni i od drugi, valjda nam se samim čuvati. Ama stani, kako ćeš se čuvati? I vidjet ćeš ti kako. Meni ga više neće ukrasti. Ma oće. Ma neće. Ako proba meni, neće više nikom. Thank you.
Tvoja Zorka. Vaso! Jel tu ona moja nesreća? Tu je, zovu i tebe na rakiju. Pa evo me, evo me. Daću mu ja rakiju. Ne moraš nikad prvo svoje kući. Što će Vaso na graj sad? A što izdade čovjek? Šuti, bolje i tebi da manje rakijaš. Ma nećeš valjda zbog toga ljude ubijat, budalo matora! Ustavi, žene, lude, ma slušaj! Izvadio sam osigurače, ako ispadne ištaše, svi ćemo izginuti! Ma, bolje da izginemo mi, stariji nego neko mladi, ovako ih je zar malo izginulo, jeli? A, jeli? Bacaj, izgiboše najbolji, a ostatoše najgori mene da kraduje neće više! Ma bacaj to, ko zna ko može naletit na to, može neko od rodbine, bacaj to! Da mi rođeni brat dođe da krade, nek i on odleti! Bacaj to, ne dam, čovječ! Slušaj, ma slušaj, slušaj, Miris, slušaj, ovaj put neka bude potuho. Sad ću ja izvati osigurač. A dođu li me čeras lopovi? E, ti ćeš svoje fasovati, da znaš, evo. Evo, vraćam. Da znam, standard. Dokazani štediša u motoru automobila. Fadivit u službi ekologije. Fad Gornji Milanovac.
Ti se za mene smisli, pa gdje ćeš ti, šta si ti napravio ovdje, pa gdje da... Rekla sam ti da špagu, režiš malo visoči. Dobro je sve. Ja ću sad dežurati. Boga mi ti, ja večeras neću moći do kuće. Jebi ga, da se ne desi ovo sa autom, već bi do sada davno bili kući. Ma, opet meni je, ti imaš sat i pol, hoda do kuće. No, tačno. Evo, stane. Pa evo vas ne kući. Još što je? Odoh ja kod Mićuna. Ma, gdje ćeš u ovo doba, kasno je bolan, pospali su kod da gleda. Pa, bože mi je. Odo, stalno zove, dođi, dođi na vrati, kad god hoćeš, evo do sada vidim kako će me dočekati. Pa je onda uzdrav. Odo. Hajde, vidimo se ujutro. Pozdravlju, čuvaj. Joj! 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 Mićune! Mićune! Mićune, probudi se! Šta je bilo? Pa puca od Vasove kuće, kao da je neko pošao da krade. Ajde, da u nas šta ne pokradu? Pa ja luda čovjek, već sam ti rekla da se ne skida. Čekaj, ajde, brzi. Pršta lopova! Eno ga dalje, hvataj ga! Igor, ćete da se ufati. Ne mrdaj, stoj, pucat ću! Ja sam vidio. Pa kakve lopovi, mene je guzaš. Pa, ko te načeo? Ona vesela Zorka. Pucala u me, puna mi je guzica, znači. Stoj tamo dolje! I ruke uvis! Pobiće nas budala. Stali smo Zorka. Ma vidim da ste stali, ali ne vidim da ste digli ruke uvis. Pusti Zorka, besposlicu, evo ranili ste čovjeka. Pa čekaj, ko je to? Ja sam Vide, a ranili ste Mirka Mićunovog bađu. Nije sam ja, Zorka je pucala. Šta ću mu ja? I otkad se to Mićunove kući ide kraj moje štale? Uvati ste li i vas? Ja uvati. A jeste li poznali ko su? Jesmo, jesmo Mićune, tvoj bađo. Mirko, kuku bruki. Moj bađo. Ma ja sam Mićuna. Evo, pošao kod tebe da noćim. Umalo me Zorka ne ubi. Otkud sam mogla znati? Znaš li ti, Mićune, da je meni pokradeno 10 miliona dolara vrijednosti. I kogod dođe da krade, mi ćemo pucati. Nije sam ja pošao da kradem. Sad znam. A sad je kasno. Ljudi, imam ja kradjenik! Pa vi ste njih! Samo pobiti, nema drugi. Pušti mu kadine, naši ljudi. Mogla se Zorka ubiti čovjeka. Mogla sam, vidim i ja. Rekao sam ti da ne valja biti brz na obaraču. Ma ja sam joj govorio moj Mićune, ali aj ti objasni ženskoj glavi. Da vidim zjet rana. A nezgodno mi je mjesto za pokazati. Zapali ti Bogu da sam nisko ciljala, drugi bi te u glavu. Ajmo kuća. Ajde. Jebo, ti sliku svoju. Nek ide Mirko kod mene, ja sam ga ranila, red je da mu i rane vidim. Neći, ja ću rađe kod svog bađa. Ajmo. Aj, dobro. Joj. Jebem ti struju, kad god treba nema. Joj! Oh.
Joj, joj. A vi, ko sam ja da se ne igraju džavola? Ajde ti dokaži Vasu i Zorki. Joj! Gdje si krenuo? Dole napale. Šta ćeš napale? Čujem, dijele humanitarnu pomoć. Kad se napalama, šta dijelilo? Tamo se vazno uzimalo i prije ovog rata i sad se uzima. Ma bilo je, brate, na televiziji. Daju humanitarnu brašnu. Džeba konja umanaš. Aj, živi. Da se hoće ovaj rat završiti. E, neće, ali ja vidiš i sama. A vidi. U krajima je s njim u vezi predloženo da se na sljedećoj sednici ova tačka uvrsti kao pun. Što utoli? Ma, pušti njihove uredbe protiv profiterstva i lopovluka. Bilo je još ratova, pa se nije pako kralo. A nekad se ratovalo, ali se i radilo. Nije bilo ove humanitarne pomoći i opet se nije kralo. Ja bi ti tu pomoć dala samo ranjenicima i siročadima. Kogod more radit, ne bi mu dala ništa. Dobre. A ja li? Dobro. A evo i vas. Njega me i ukraduše. Pa na koga sumnjaš, moj vas? Na svakog, moja ćurđa. U majku bi svoju posumnjao da nije umrla. Idi prijavi miliciji. Koja mi fajda od toga? Sada uvatim lopova i da ga odvedem njima. Pa ništa mu ne mogu. I opet si dužan da prijaviš. A oni neka rade šta hoće. Ama koja fajda, Mićure, koja fajda? Prošli put sam prijavio, pa šta bio to? Prijavi kad god ti ukradu. Pa ljudi moji, kako je krenulo, morat ću svaki dan upale. Pa ostaću brez nogu. Prijavi im još danas. Pa ako ništa ne bude, idi u vladu, pa reci tako i tako. Upravo si, Mićune. Znaš šta ti sad uraditi? Iz ovijek stopa ide pravo u vladu. A što se nijesi malo ljepše obuko? Ljepše obuko? Mićune, aj pozajmi onaj tvoj kožni kaput. Ne brani, Đuro će donesi drvo onaj kaput. Aj, zdravo, bilo. Aj. Slušaj vas. Rekni, Mićune. Molim te, kad dođeš tamo, reci im da mi od sela živimo, hoću. A i vojsku moramo raniti kad zatreba. Mićune, znam ja šta će meni ime kazati. E, vas, upitaj pošto je sir na pijaci. Da vidim da li mi se isplati da prodajem koje kilo. Đurđe, ako ne zaboravim. Nemoj zaboraviti, sa srećom. Aj, sa srećom. Vasu ne popi. Thank you.
Čekaj ti jedan, što mi mažeš rukama ko zavrećajac? Žisa, ajme malo pogurat, pa što odreš od pala. Ja se guram, rađe guram pješke. Ovdje vam je sve vlada koga trebate vlada. Pa idem kod ministra za pravdu. To vam je tamo ona zada, dojte pa će vam reći. Slušaj, šćeri, mene su lopovi sve pokrali. Bio sam u miliciji, a oni ni guzicu onda mrdnu. Zato sam došao kod ministra. To nije ovdje, to je u inspekcijskim službama. Izađite pa zgrada preko puta. Pitajte, reći će vam vani. Preko puta? Hvala, šćeri, živa mi. Doviđenja. Doviđenja. Jesi to ti, Marinko? Jesam, ja sam. Kod koga si ti došao? Evo, krenuo na posao, radim ovdje. Ti radiš u vladi. Ja. Ti? Kod koga si ti krenuo? Ej, jebi ga, sad nikod koga. Sretok ti, usred vlade onog Marinka, ma Veljkova, znaš ga, kaže, radi u vladi. On radi u vladi. Nakon on to reče, ja sam okrenuk i zašli k vama. E, moj Mićun, pa jebeš vladu koju tako sjede, Mićun. Pa ti mu znaš, i djeda, i oca, i njega. Pa nema tu u sve trojice čovjeka ko rešetu vode. Vaso, ali opet nisi trebao tako. Mora biti on tamo klozete čistio, ti zabrao ko da je neka vlas. Kakvi klozeti? Pa na njemu Gans novo odijelo i vlikao kravatu. A moj Vaso, vladi ti svi nose kravatu. Od predsjednika do konobara koji im donosi kafu. Yes. Treb doće ko neka uniforma, znaš, da se razlikuju od naroda. E, jebi ga sad, Mićune. Popijajte. Već nema ti, moj Mićune, niotkuda pomoći nam. Najbolje da se sami branimo od lopova. Da mi organizujemo dežure. Ja sam za to. Samo ne znam, hoće li ostali. E, nek meni kaže majčin sine da neće. Mogu reći što da mi dežuramo kad ne kradu u nas, nego u vas.
Pa mi ću, ako ćemo pošteno, ja bi najmanje trebao da dežuram. Pa meni je pokradeno sve što se moglo ukrasti. Imaš ti Vaso, još hvala Bogu svega. Ko tebe lopo? Ima pune ruke posle. Ima, ima. Jeli? E, neće više meni krasti. Nego ti, Mićune, spremi pušku. Vazda mi je spremna. Ajde, špojete. Ajde, hvala Bogu. Ajde, za stražu. Dobro, ljudi, ajde da se dogovorimo. Ajde. Nas je pet. Neka svako dežura po dva sata, to je 5 puta 2, 10 sati, od 6 najveće do 6 ujutru, je li u redu? Za od 6 do 6 nije 12 sati. Hoće li biti? Dobro, dobro. Produžit ćemo svako pomalo pa da uvatimo i ta 2 sata. Sad je u redu, jel? Ma koliko ti je to malo? Pa jebi ga, znaš koliko je pomalo. A ljudi, ljudi, pa nije to malo. Važno je, ako naiđu noćas lopovi, hoćemo li hvatat ili ćemo na licu mjesta ubiti? Hvatati Vaso nego šta? Ovo. Nećeš valjda ubiti čovjek? Vi kako hoćete. A ja ću ga ubiti. Gdje ćeš ubiti čovjek? Ako ga uvatiš, nije si ništa učinio. Milicija mu neće ništa, sud mu neće ništa, ja se džabe mrzu. Hovatati! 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 Ja ne mogu od ponoć, stara mi nešto bolest. Pa i meni bi pasalo prije ponoć. Ostroj se! Šta je tebi žena? Ovo su muška posla. A vi? Pozdravite! Pozdravite, ajde brzo, brzo, brzo! Pozdravite, ajde brzo! Mirno, nabavaj, razvoj se. Prvi, drugi, prvi, drugi. Mirno, voljno. Ko je to? Ja. Lozinka. Belegija. Prolazi. O, što je mrzlo? Šta ima? Jesi se smrzio? Pa ruke su mi ozeble malo. Ja se nešto dešava, ima li šta? Pa nešto dolje, jedno 200 metara, ako da se miče, ako da škripi, ne znam. Dolje. Ja. Ne boj se ništa, ajde ti kući. Pa se čuva stražu, ne boj se. Ajde, ajde, ajde. Uzdravlja. Ajde, ajde. Dobro, spavaj. Sada ih prepušti meni. Gdje su vam pištoli i bombe? Nemamo mi ništa. Ili se sut... Na noge! Uzuži! Brzo! Brzo! Ne ide se ukrađu gola trbuha. Gdje? Nismo mi pošli ukrađu. Sut! Ukrađu se! Brzo! Tu stani.
Odakle ste? Ja sam sa Pala. Sa Pala? Pokrali ste sve na Palama pa ste došli vamo da kradete, jeli? Ostali smo bez benzina i htjeli prespavati. Tako ste prošlu noć došli kod mene da prespavate, pa ste mi ukrali ovna. Čuvan! Ne znamo mi ništa o tom. I znaćete, Boga mi, znaćete. Hudba je šalala, kakve muke ću vas ja staviti. Ogulit ću vas ko vi moga ovna. Uvati ste li? Šta bi? Ja šta si ti mislio? Pa nisam ja milicija da mi svaki lopo pobigne. Čuli smo dvije puške, zar ih niste pobili? To će im doći tek na kraju, kad mi vrate ono što su mi pokrali. Mi smo vas o svoje uradili. Sada ih treba predati miliciji, pa nek ona goni svoje. Miliciji neće morat priznati. O, meni će morati. Nismo mislili krasti, Boga mi. Nemojte zvat miliciju, molim vas. Hoćemo li ih pobiti sad ili kad priznaju? Nevini smo. Šuti! Da si nevin, sad bi bio u krevetu. Hajde mi njih da zatvorimo, a možemo im presuditi i u zoru. Ljudi, ljudi, šta bi? A vidim šta bi? Šta ćemo sad? Šta bi? Šta čekate? Hajde, vezujte ih. Dobro, ajde. Ajde, ajde, ulazi unutra. Ajde. Ulazi, ajde. Beži, beži. Beži. Priteži, priteži. E, vala, mogu uspati, samo ruku izlaviti. Neka, neka. Ja bi nastavio jednog stažara pred magazom. Vezani su kopirići, ne mogu ni mrdnuti. Hajde, Zovo, odu ja u miliciju da prijavim. Ajde, da ste mene pitali, ja bi njih na licu mjesta. Ma, hajde. Zor, hajmo vi kući. Da, Zor, hajde. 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 Šta trebaš? Uvatili smo dvojicu lopova, da pošaljete patrolu. Gdje ste ih uvatili? U izvorima. Pokrali čovjeku meso, rakiju, ovna, a sad došli u stalu da kradu govede. Patrolu ti prije sutra ne mogu nikako poslati. Pola mi je ljudi otišlo na olovo na položaj, ostali su na redovnim zadacima. Ako hoćeš, idu malo tamo prilazi. Idem ja polako. A ako ne pošaljete patrolu, doći s patrola sutra. Evo ga. Vidjel ti ovo vrijeme, opet nas nije zaskočio. Tebe je zaskočio nije. Ovo je taman za vas, prevoznike. Skuplja tura, a? Kako ide? Nikako. Problemi. Vidim da on ne ide. Ovi tvoji rade ko ležeći policajci. Svi misle da je tako, a nije. Ljudi su nam stalno na prvoj liniji. Tamo gdje se gusti. Sad su na ovaj. Pa imamo dvojicu vojani da spriječe ovo šemlučenje. Eto, ostali. Narod, mislim smo mi milicija neka vlast. A mi uhvatimo te što šemluče ili što kradu, privedemo ih, podnesemo prijevo, znaš šta bude? Ništa. Tako ništa? A, pokap se i ja poslije pustim. Ma ne, koji zatvor? Ma koji zatvor? Zatvor je prema prvoj liniji nagradno osjestvo. Nego ti njih pošalji na Grbavicu, na Ozrensku. Pa koji se puca, tamo ne puca. Evo, nemam ni dvojicu da pošaljem u patrolu. To je u jednom selu seljaci pohvatali provalnik. Sad moram uzeti dvojicu koji su pod suspenzijom. Da odu tamo, ja? Trebalo bi ih otpustiti, ali kako ću kad su jedini ostali? Alo! A? Alo! Šalje ono dvojicu majmuna gore na izvore. Pa odmah, ja!
Ma i tebi je bolje da ne radimo. Kamion ti je neispravan. Voliš da cugneš, a i da lapiš za sebe, a? I da lapim. Ali ja vozim izbjeglicama, djeci, siročadi, narodu, sve za moju naftu. Evo tebe ko Robin Hood. Mora i to neko da bude. Ima, da li mi ovdje što bi za jednu tulu i sebi? Ti, na pečat znaš koga treba. Koliko ćeš uzeti maraka na ovoj turi, a? Ništa. Idem po humanitarnu pomoć od crkve na opštine Valje. Ti to zadrbe mi vozi u svoj ovdje. A i u tebi ima duše, a? Dok nestane rat, bit će i duše. Odvezali se i pobjegli kroz prozor. Seljačka posla za frkancija. Niste vi nikog uhvatili? Mi jesmo. Ali... Šta ali? Pa možda i nijesmo. Možda nam se samo učinilo da smo uhvatili. Znate li vi da je ovo kažnjivo? Da se za ovo ide na sud? Kakav sud? Šta smo mi to zgriješili? Kakav sud, druže? Gospodine! Lažni poziv za frkancija narodne milicije. Seljačka, poslije. Vas, muške. Siđi malo niže. Mate ti, fantomsko. I naišlo neko vrijeme kad mora se protiv svega, kad god život ne pita te u ime čega, samo goli život, kad mora se protiv svega, samo goli, samo goli. Puta zvuk, tad će poslednji biti prvi, ok ide vrijeme, da će poslednji. Krug se zatvara, sve se vraća i ne pita se šta je čije, goli životi, starija su braća, velike sestre, istorije, goli život je božanska hvala.